Gledaj kako se u nepričavi, kao i u svakom drugom selu, ostavlja kupus u kace za zimu. Evo ovako, gledaj, za svoje potrebe. Seljak mora da ostavi kacu 2 kupusa, je li tako? E sad, glavica mora da bude čvrsta, jaka i ne mnogo velika. Evo, ovu smo već napravili, već ćemo i ovdje. Daj mi drugu. Gledaj ovamo. Tako, fino. Vidiš. Odbacimo ovo lišće koje nam ne treba. E onda oštrim nožem ovdje ovaj koren. I sečem ovako. Samo pazim da se ne posečem, je li tako? Metem malo soli. I ređam. Daj si nešto. Dakle, to lepo složim, jel tako? Ovako. Sada zalijem vodom. To mora da bude na 10 cm od vrha kace. Daj mi, sine, krstaču. Metem ovaj drveni krst, pa kamen odozgo. Glavice mora da budu lepo složene, da se ne muljaju, je li tako? E sad, kupus se kiseli lepo. Od čega se kiseli? Kiseli se prvo od soli, drugo od samog kupusovog soka, a treće od vruće temperature, je li tako? Da vidimo šta bude dalje. Ova voda, ona od nje se pravi ras. Čiča, a šta ćemo da jedemo od kupusa? E, ti si prava nepričavka. Da bome, ja šta ćemo nego da jedemo? Možemo da jedemo sarme od kiselog kupusa, recimo, sa slaninom, možemo da jedemo podvarak, ne da bože sa ćuranom, možemo da jedemo prokule, možemo da jedemo salatu od kupusa sa alevom paprikom, možemo da pijemo rakiju sa kupusom, je li tako ili nije? A šta ako se napijemo? E pa ako se napijemo, zato je tu rasol, je li tako? Jer on može da istrezni i veće pijandure nego što smo ti i ja. Očas!